Do kraja ove godine javno preduzeće Komunalac trebalo bi da realizuje tri izuzetno važna projekta kada je u pitanju ulična rasveta u gradu i selima. Jedan od njih već je završen. O postavljanju rasvete na zahtjev i inicijativu gradske uprave, pre svega gradonačelnika, radili smo postavljanje rasvete od sela Temske do Temačkog manastira. To je već u funkciji, dakle završeno je sve, već je tamo osvetljeno, deluje vrlo lepo, možete to nekada obiđete i snimite. 39 stubova je postavljeno sa rasvetom, dakle nije malo. Lokalna samouprava je to platila i nije bilo preskupo, dakle negde oko 800.000 dinara, što za potez od mislim da je kilometar i po nije tako skupo. Za desetak dana trebalo bi da počnu radovi na postavljanju rasvete u ulici Kavak pored kasarne. Da uradimo rasvetu u ulici Kavak, znate da koja je to ulica između kasarne i naselja Tanasko Rajić, je na vrlo važna ulica gde prolazi dosta i vozila i pešaka, koja je u mrklom mraku, dakle bez rasvete, to ćemo raditi, kažem, u narednih desetak dana. Vrednost tih radova je oko 1.200.000. Treći projekat koji bi trebalo da se realizuje do kraja ove godine je postavljanje rasvete na potezu od pružnog prelaza kod kasarne do petlje Pirot Istok. Vrednost te investicije je 3,7 miliona dinara i sredstva će biti obezbeđena iz rebalansa budžeta. Početkom naredne godine radit će se na postavljanju rasvete ka selu Barije Čiflik. Tolić su svrnuli na projekat primarne separacije otpada. Do sada je domaćinstvima podeljeno oko 5.000 kanti za otpadke. To je polovina od predviđenog broja. Opet molba građanima da poštuju i tu investiciju, dakle preko 1.000.000 eura i naš trud i svu ovu muku i da vrše to razdvajanje. Za sad to ne ide baš onako kako bih ja želeo, ali ajde, daćemo malo vremena jedni drugima da to krene, pa evo opet molba da to poštujemo. Javno preduzeće Komunalac nabavilo i treći kamion koji će prikupljati otpad oko stambenih zgrada iz kontejnera za staklo, papir i plastiku. Ukupno je 250 takvih kontejnera i oni će biti postavljeni čim stignu sertifikati resornog ministarstva i dobavljača. Tolić veruje da će to biti završeno u narednih 20 dana.